ljudi, dobrodošli na Unikiki kanal, moje ime je Kristina i danas ćemo Nikola i ja da odradimo jedan čas joge. Čekaj, radimo čas fizičkog? Prvo čas fizičkog. Aha, da. Dakle, ko ne zna, ovo je Nikola. Rezi, čao. Ćao. Uglavnom, rekao, hajde da uradimo nešto zanimljivo i malo da se razgibamo, tako da smo našli fotografije nekih poza u jogi, da. I sada ćemo pokušati to da ponovimo. Našli smo neke lakše poze, neke teže. Ne, super stvari što to nikad nismo radili. Da. U stvari radili smo jednom da probamo, nije bilo nikako. Znači, užasno je ispalo, tako da stvarno ne znam na što ćemo. Mislim, nije ni sad poentom da budemo kao full, nego čisto je tako neka dva potpuna neznanca i amatera da pokušamo to da uredimo. Inače, pošto smo u karantinu već skoro 20 dana, u full formi smo. Oboje. Ako mi se slučajno bude video neki stomak, to će biti njen Photoshop, da znate, to ne postoji. Ovo ćemo, lako ćemo da se zagrejemo. Da malo premotamo. Dobro, bacit ćemo ja insert. Čekaj, pusti to. Pobacit ćemo ja insert. Inače, samo moram da kažem da ovo nije nikakva prozivka na ovog čoveka koji je samo radio svoj posao. Da. Ovo je podrška za njega. Jel, njemu broji cela Srbija, mislim, stvarno jeste smešno, on čovjek nije kriv što morao pred tabom i pred celom Srbijom da pokaže fizičko. Podrška za čoveka. Stvarno, svaka vam čast. Tako ste carevi ispali. U to ime mi ćemo da ponovimo par njegovih vežbica. Da, ajde. Dagara cagara, obara cagara, dagara cagara, obara cagara, dagara cagara, cagara, dagara, obara cagara, cagara. Ok, a pazi, ovo nije klasičan sklek. Čini mi se da su mu ruke malo niže, ruke su mu skoro ravne. Da, jesu, skoro su ravne. A ti to kada uradiš, znači treba da... Mogu si nešto visoko, ali nema veze. Ovo je lako. Spruži se. 3 sekunde. Budi tako da uradi par slekova, veš? Ajde, ali to nije vežba. To nije par, to je jedan video. Ok, silaži. Ko topoga stavi, vrati se. Vrati se. Ne mogu. Koji ću sledeću? Ne, to nije vežba. Šta radiš? Nemoj možete da polomim zube, neko mi jedan polomim. Aj samo malo ovako. Čekaj što sam ne ovoj dole. Koji su do fore? Pa ne, najgore da tebe nosim od 500 kila. Ja sam mogu da uradim. Kako ne možeš? Da budu ravna leća. Pa ne znam, pa ovo nije tako lako. Čekaj, ovako? Čekaj, sad ću ti kažem. Ovako? Da, ali ovo ti ravno, pazi. Pa to ne mogu. Pa to je teško. Ne mogu. A malo si pogrbljen. Ispravi se. Šta? Čekaj. Pa tako, bilo ti je dobro. Ujebate. Ajde, reci to, pa ne mi psuješ u videu. A ja sam tu kod tvoje glave. Da bi samo teš. Ajde, dobro? Čekaj. Može. Ovo je lagan. Za mene, ovo je kao prija. Što se tako tresu? Klicaju mi. Ajmo dalje. Dobri smo. Inače, samo hoću da kažem da je ovo što sad radimo bila ideja samo za ovaj video. Da nije ovako zanimljivo, teško da bi pristao, ali mi se baš sviđa i mislim da bi ovo trebalo da dovedemo u neku našu rutinu. Šta misliš? Da radimo, ne svaki dan, radimo vikendom. Može. Što da ne? Pa dobro, svakako kad se otvori teretana ići ćemo na časovi joge. Nikola je već otišao jedan čas. Da, ja sam bio na času joge u nekoj novoj teretani koja se otvorila u mom kraju i bio sam jedini muškarac. Vidite kako su mi dobri, kako ga puštam. Šta sam radio? Ko je bilo komađa? Ajmo. Ne, nisam to teo da kažem. Pa daj, šta si htio da kažem? Daj mi čašu vode. Ajde, reci im šta hoćeš. Jako je važno se hidrirati tokom vežbanja. A si to htio da im kažeš? Inače, ovo je super stvar za parove koji su pogledali sve žive filmove i sve žive serije, da mogu nešto drugačije, zanimljivo da rade zajedno, dok je ovakva situacija kakva jeste. I podrška za sve ljude koji ostaju u svojim domovima i tako
doprinose očuvanju ove naše životne Znači, sredine. ugasit će video, Mišama, baš ih briga, to dovoljno im je Vučić na televiziji. Ne, stvarno, možda malo dužim, ali generalno ja bih vrlo rado sad bio na polju, sunce je prelepo, dan je divan, a šta da radimo kad sam sa ovako divnom devojkom i kad imamo ovako divne teme, i ovdje imamo neki osjećaj. Kažeš da sam divna devojka? Jesi. Jesi, stvarno. To ti se sviđa, a? Da. Ne, šalu na stranu. Šalu na stranu, ko se šalu. Suština mojeg izlaganja. Suština mojeg... A znači, molim te, nemoj da mi ukliznaš. Jer ako ukliznaš, ja sam materijal. Znam. Volim te na ja. Ovaj deo ovde. Nije lako. Sam spreman, da? Ne mogu bolje. Ajde, a možeš si dovoljno jak da to izdržiš tu. Pa ne znam. Ajde, pokušat ćemo. Ja ću da krenem. Ne, ne treba, i mi ćemo ovo da uradimo. Pa kako jeste? Nije, treba na most da uradim. Uradi tako, ajde. Most da uradim. Ne, uradi tako. Ne, ajde, možeš. Ajde! Znači, nemoj da mi padneš sada. Ja ne mogu na ruke, ja ću ovako. Ajde! Može? Probaj! Ne mogu, pa ne mogu da se dignem. Ajde! Tako jake ruke. Ajde! Slušaj, ajde probaj most na podu. Dobro, i sad ćeš kod tebe digneš. Ne, probaj samo da ojačaš. Pa neće mi to ništa značiti. Neće mi to ništa značiti, možda. Ja mogu ovako. Vidiš. A što nisi mogla na meni to? Pa ne znam, nekako mi je strašno. Ajde! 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 Kako si komentar ti se ispao? Ajde! Čekaj. Ajde! Ma pa si spreman. Da! I sada sam ja... Aha, pa ovo je lako. Pa sada ću postati jaka. Ajde! To se ne vidi. A sam ispremna? Jesam. Moraš niže duplo. Ispravi leđa treba da bude. Leđa. Ne mogu. Lako, a? Ne mogu. To treba da držimo u jednom drugom osnovu. Razumijem, ali samo da imaš. Mi se zbog njegove približene visine, to je malo. Pa da. Ne, moram to da izvedemo. Kako? Pa, znači, to nije poenta u visini, nego u našoj klackalici. Ajde, to? Noge treba ti budu skupljene. Ajde, ispravi leđe samo, ispravi leđe. Ne mogu. Ispravi, možeš, ajde, vidiš. Evo ga. Dobro, Zaustavi na ovo. Kao pozirući. Okej, pređemo sljedeću. Ovo je prezabavno. Ajde, probamo. On ovo hoće ladno da radi. On jedino ako hoće da ja sve zube polomim koje imam. Ja, bože, Niko, ajde na ovu stranu. Ne, možda budeš na ovoj. Ide ovako. Ovako Ne, ovako se kreće. Zašto? Zašto ako padam na tebe. Lagano, veruj. Šta je ovde lagano? Sve, ajde. Čekaj, sad mi prvo jednu nogu. Dobro. Niko, ovo ne može. Ajde. Ne, sedi. Sedi skroz. Daj noge pa ćemo se dići. Kako ćeš da se digneš? Sad, ispravi se. Ne. Znači, ali ovako i znači bude... Ajde, drži tako. Ja moram da se popremo ovde.
Čekaj, kako ću? Sada? Ajde. Čekaj, bolje ostane. Bolje ostane. Ne padam ti ovde. Ne padaš mi. Pa ne padam ti ovako, kako radi. Ne može, ovo da ostalo, vrati si lud. Ajde samo još jedan pokušaj, molim. Pa kako pokuši ne možemo? Još jedno molim. Stani, pa moramo da se namestimo. Ti? Ovako znači treba da bude. Inače ja moram da budem... Ali pazi, ruke, ali nisu ti noge tu. Jesu. Ne, nisu, šire su ruke, ne mogu ovako te digne. Staj mi ovdje noge. Mora da bude u stavu da mogu te digne. To. Nikola, ako me ispustiš, ovo je znači još koje poverenje u vezi. Čekaj. Vežbamo prvo ovako, pa ćeš posle ti slušati. Napričiš mi modrice. 3, 4, sad. Ali ne stati. Nije loše. To je to, kraj. Znači molim, to vi su poverenje u vezi. Nije, ovako. Pravo gore, Maki, Gdje daj hoćeš? što pa daj da poletim, na kukove mi stavi. Šta si ti kupio? Pa ljudi bolje znaš da su mi kukovi. Ne. Ajde. Da mi molim te! Čekaj, nisam sve. Kako tako paši? Ne, paši ti, ja možeš staviti. Kako misliš to? Ti misliš ovo, uhvatiš mi ruke i ovako me baciš. Da. Mora istovremeno da ti ide, ti moraš ovu posu da napraviš. Sad padni, samo padni. O! Bravo. Gore ruke mora da ti budu. Gore, pravo, koji nogi? Aha! Ja mislim da za prvi put odlično. E pa dobri smo, realno Odlično. jesmo, bravo. I ljudi, to je bilo sve za danas. Nadamo se da se stopa ovaj video, da ste uživali u njemu kao što smo i mi. Meni je bilo super. I meni isto. Mnogo bolje nego kad sam te šminkao. Da, inače Nikola je učestvovao u jednom videu gde me je šminkao. Jedva ga nagovaram na ove video, ali ovo je bilo lako. Ne, ovo je bilo baš lako. Vidi. Ti Nikola što hoće ti doći si normalno. Aj, pokaži ti svoju ručicu. Ćao. Nikola, prekini. Se pravi važan. A ne vidite. Kako me ne vidi? To je bilo sve. Ćao.